Dobar dan i dobrodošli u još jedno diskutovanje sa Bakom. Danas gledamo Foku koja će nešto da radi. Pa nije baš Foka. Ovo je Sea Lion. Ovo je vodeni lav. Lav. Ali to je Foka! Pa Sea Lion je vodeni lav. A Foka je... Seal. Kao F bez oka. Šta? Seal. A da, Foka je Seal. A šta je ovo Sea Lion? Šta je onda Sea Lion? Pa... Foka vodeni bez... Vodeni lav. Kako zove Foka bez oka, aha? Kapiraš jer kao... Opa, čekaj, okay, sprema se, dalje. Čekaj, sprema... U, pojela je govno, videli smo da upravo pojela je govno u vodi. Okej. A šta radiš ti u vodi? Ja! E, budalo, glupava. Čekaj, vidi kako vreba. Tako ja gledam bulju neke dobre ribe kada onako... Pokušavam da me ne vidi. Kao, aj dođi za jebi se, kao, dođi, priđi malena, brad. A što pliva ovako prljavoj vodi, brat? Pa zato što ja se tako kupam. Šta? Ali da, uglavnom, je naslov videa, to jest je da će ovaj... Nemoj spoiluješ! No spoil! Aha, okej, okay, nećemo da pričamo, okej. Ali eto, pliva, onda pliva. Ali ja ću, ali ja ću staviti spoiler u titlu, tako da, u naziv klipa. Brate! Agresivan Sea Lion. Već je locirao, lockdown ovo je. Napalio se, brate. Mala život je pred nama. Idemo, mala život je pred nama, hoće da se pare. Gledaj, sad ja ću se pare. Gledaj sad. Dobra, što je rešio? Što je izvuk? Au, brate. O, naočare? Au, odeše mu naočare. Ne, zašto je riba glupa, njemu otiše naočare, ja ne mogu da verujem, brate. Drama, brate. Drama, brate. Možda će ova mala biti istra umirana do kraja. Gledaj, što je tužna, brate, sad beži od Sea Liona, brate. A ovo je uzor naočare, te, bra. A te, bra, sad će, zove sad Sea Lion, ide sa cvikerima. Tagaragara. Okay. Ta-ta-ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra-ra. Te, bra, what the fuck. Šok, drama. Drama. Da, šta, kakav je tvoj komentar na ovaj klip, čoda? Pa, šok za mene, iskreno. Ja sam mislio da su Sea Lioni dobra bića i da su zološki vrt sa malom... Ti ni ne znaš što je Sea Lion! ajde, ostavi me na miru. Kad sam išao u zološki vrt sa mamom, sam im bacao neki smoki i oni su bili u zonu hvala, brate moj. Ja sam rekao, vidimo se drugi put, braću, ako ne sada, onda u drugom životu. Oni su rekli, naravno, nije frka. Ali sad sam video da u stvari... Morate da se čuvate svakog jer nikad ne znate ko će nam zabasti nož u leđe kao ja, baka meni ili tako nešto. Jako su iskvarena bića, definitivno. Če šta bre, ti si meni zabao nož u leđe. Pa dobro, da, definitivno, ovo je like, ovaj klip zaslužuje like, definitivno. Hvala što ste gledali ovo diskutovanje sa bakom. Pišite u komentarima na šta želite da diskutujemo. Na koju temu, na koji klip. Tako da... Kaže top komentar, from the moment she turned her back, her fate was sealed. Sealed. Ovo je lepo. Bravo. Definitivno, lepo. Hvala što ste gledali, facebook.com, gostavtabakaprasi, facebook.com, čoda19a, a mi se vidimo u sledećem klipu. Ćao.